Urnebesna žurka. Kažem ti, bit će super žurka. No ne znam baš, ima neki čudan predosled. Kažem ti, svi su tamo. Aleksandra, Aleks, gde si? Šta je ovo, pismo? Piše da je oteta, moram da je nađem. Piše da je na nekom visokom mestu, ali ne vidim je. Šta je ovo? Još jedno pismo. Sada piše da je na nekom mračnom mestu. Podrum. Podrum, ali ne vidim je. Čao Smino. Ćao Tijana, neko je oteo Aleksandru, moram da je nađem. Ti, da ja ću ovdje da potražim. Pobegla sam. Moram da nađem Aleksandru. Aleksandra! Sad ću i tebe da hvatim! Baš sam ga dobro zdeknula. Da li ste dobro? Brzo bežimo da Dončić opet početi da vas juri. Aleksandra, baš urnebesna žurka, zar ne? Urnebesna žurka!